bića kriju se i stide, često i pod mikroskopom jedva da se vide. Vredni, spretni, okretni, maljušni su svi, a fiksi za kad vidiš ti, moraš tajnu čuvati. A fiksi za kad vidiš ti, moraš tajnu čuvati. A fiksi za kad vidiš ti, nemoj tajnu odati. Od oca zapuši. A fiksi za kad vidiš ti, moraš tajnu čuvati. A fiksi za kad vidiš ti, nemoj tajnu odati. DVD. Čusoka! Beži odavde! I gde je sad? A, evo ga! Ćao, Tom Tomase! I šta je na tom disku? Ćao, Nolik! Ćao, Simka! Ovo je crtač o Gulliveru u zemlji patuljaka. Moja drugarica Ginny mi ga je pozajmila. Imam ga do sutra. A o čemu je ta priča? O moreplovcu koji se nađe u zemlji skroz malenih ljudi. Fiksiza, misliš? Ne fiksiza, liliputanaca. Liliputanaca? Aha, znaš, Simka, možda ste vi fiksizi nastali od tih liliputanaca. Ma ne, naš deka nam je ispričao potpuno drugačiju priču o fiksizima. Kad je nešto dobro napravljeno i kada dugo može da radi, kaže se da je zaista napravljeno sa dušom. U stara vremena graditelji bi u svaku spravu ugradili i komadić svoje ljubavi. Ti komadići ljubavi bi se pretvorili u majušne znalce fiksize, kojima bi te sprave bile dom i o kojima bi se brinuli svakog dana. Tako su nastali ti prvi fiksizi. Ali kako je prolazilo vreme, sve manje stvari je pravljeno ručno, a sve više njih prave mašine u fabrikama. To znači da iz ljudskih srca izlazi sve manje fiksiza. Srećom, fiksizi mogu međusobno da se zaljube i imaju svoju porodicu, da dobro vaspitavaju svoju decu da bi postala umešni i pošteni fiksizi serviseri. Prevario si se. Uopšte nismo liliputanci, fiksizi smo. Da, fiksizi! Slušaj, Tom Tomase, zašto nam ne pustiš taj film? Da, stvarno hoću ja da naučim ko su liliputanci. Važi, pustit ću vam. O ne, šta se događa? Oštetio sam ga. Ne mogu da joj vratim uništen disk. Ne paniči, mi ćemo ga pogledati. Stavi ga ovamo. Tom Tomase, zašto ima želeja na ovom disku? Zato što sam ga dodirivao prstima, naravno. Jasno je da pojma nemaš kako radi disk. A ti znaš kako radi? Da, znam. Stvarno? Ako pogledamo digitalni disk kroz moćan mikroskop, vidimo redove majušnih dolina različite dužine. Te doline su zapravo kod za crtače, igre ili muziku snimljenu na disku. U disk playeru laserski zrak čita disk i vraća kodu slike i zvuk. Ali ako izgrebeš disk ili ga isplekaš prljavim prstima, laser ne može da ga pročita i disk neće raditi. Zato disk mora da bude čist i da se čuva u kutiji. Zato disk sme da se drži samo za ivicu. A posle upotrebe moraš da ga vratiš u njegovu kutiju. A šta ćemo sa ovim diskom? Moramo li da ga bacimo? Ček malo, Nolik, ovo zahteva veliko čišćenje. Donesimo metle. Joj!
Tomase, proveri disk. Eto, sad ga držiš kako treba. Ura! Disk dobro radi! Ura! Sad možemo da gledamo film o liliputancima! Hej, Gullivere, zašto sediš tamo? Već si gledao ovaj film? Znam, pa? Šta pa? Vidi tu gomilu diskova. Gde treba da ih staviš? U kutije. Robot. Jesam li vam već rekao kakvom se rođendanskom poklonu nadam? Jesi, dušo, samo nekoliko hiljada puta. Robotozoid R300 bi bio najbolji poklon. S megavizijom. Želim ga, baš ga želim. Baš želim. E pa, sutra ćeš saznati. Ali sad je vreme za spavanje, Tom Tomase. Au, sjajnog li poklona! A mi Tom Tomasu baš ništa nismo kupili za rođendan. Grozni smo prijatelji. Pa, kako ovaj robot radi? Dobro. Ajde da pokušamo malo. Važi. Prvo da se prošeta. Kako uopšte zna kuda robot ide? Ja ću ti reći. Jedno robotovo oko je videokamera. Robot šalje sliku na ekran na upravljaču da bi se videlo kuda robot ide. Da, to je samo jedna od stvari koju umeju. Robot je pametna mašina koja može da radi veoma teške ili opasne stvari umesto ljudi. Svojim jakim metalnim rukama robot može da pomera teške predmete ili da sastavlja delove automobila i drugih mašina. Robote često šalju u svemir ili na dno okeana da pomažu naučnicima. Ima i robota koji razumeju šta ljudi govore. I roboti mogu da govore i čak i da se šale, baš kao i ljudi. Shvatio sam. A sad da se okrenemo. Šta je to bilo? Vidi, znaš, Uništio ga je! Nolik, stani! Igrao si se time, jel da? misliš da će Tom primetiti? Znam šta ćeš ti da radiš celu noć. Ja idem u krevet. Popravit ću ga da radi. Ne ležem dok ne uspem. Simka! Pokušajmo da... Ne, treba će nam pomoć. Kad pokvari se TV i crkne mobilni, kad laptop jedva radi i čajnik odlepi, ti pitaš gde smo pošli, a to već svako zna, da kvar se svaki bolje iznutra rešava. 1, 2, 3, tim dolazi, baš svaki kvar da popravi. U spravicama raznim svi čekaju na nas, jer ludi aparati se pokvare za čas. U svako doba dana mi uvek spremni smo, probleme i problemčiće da lako rešimo. 1, 2, 3, tim dolazi, baš svaki kvar da popravi. 1, 2, 3, tim dolazi, za svaki kvar smo doktori. U akciji smo uvek, jer zabavan je rad. Da prestanemo s poslom, ne pomišljamo sad. U srcu svake sprave, tu greje sami kvar. Zaviri nas ćeš videti, dok popravljamo stvar. 1, 2, 3, tim dolazi, baš svaki kvar da popravi. 1, 2, 3, tim dolazi, za svaki kvar smo doktori. 1, 2, 3, tim dolazi, baš svaki kvar da popravi. 1, 2, 3, tim dolazi, za svaki kvar smo doktori. To! Kupili ste ga! Sakrimo se! Robotozoid R300, ne mogu da verujem. E pa srećan ti rođendan, Tom Tomase. Izvini, Tom Tomase. Sinoć se tvoj robot, znaš, slomio sam ga. Tata, savršeno radi. Zar ne vidiš?
Mnogo sam ponosna na tebe. Popravio si ga. Nisam mogao da ga popravim uopšte. Sve sam pokušao. Hoćeš da mi kažeš da se robot popravio sam? Šaljivčio. Mama, tata, mnogo vam hvala. Divan je. A da zahvališ malo nama? Trebalo je da znam da ste vi popravili robota. Srećan rođendan! Srećan rođendan! Da! Mikser. Masja, zašto opet idemo u mašinu za sudove? Čeka nas naporan dan i svi moramo da se napunimo energijom. Ne volim da se punim u mašini za pranje sudova. Hoćeš onda u mikrotalasnu Nolik? Ili u čajnik? Ne, hvala. U toj kuhinji ja ne volim ni u šta da ulazim. Tamo nema ničeg zanimljivog. A gdje je tebi zanimljivo, a? U kompjuteru. Masja, dozvolit ćeš mi da se napunim u kompjuteru? Tamo je struja slađa. Naša ishrana mora da bude zdrava Nolik. Ne samo ukusna. Ljudi ne jedu samo slatkiše, zar ne? Ljudi energiju dobijaju iz hrane, a fiksizi svoju energiju dobijaju iz aparata. Ljudi jedu svakakvu hranu, kao i fiksizi. Potrebna nam je energija iz različitih sprava. Kad se napuni u autu, fiksiz je brži, a u kompjuteru pametniji, a u satu precizniji. Da bi im ishrana bila izbalansirana, fiksizi ne smeju stalno da budu u istoj spravi, u televizoru recimo. Za nas je zdravije da se selimo iz aparata u aparat. Dobro jutro, Tom Tomase. Šta ti je? Za doručak sam jeo pahuljice s mlekom. Mama kaže da je mleko mnogo zdravo, ali meni je grozno. Aha, Nolik, tu si. Odmah idi da se napuniš. Neću da idem. Vidi Tom Tomasa, ni on ne želi da doručkuje. Zašto ne želiš? Mleko mu je grozno. Grozno mu je, samo ne ume da ga pije kako treba. Vidi šta imamo ovde. Šta? Mikser! Mikser je kuhinski aparat koji se koristi da zajedno umuti različite hrane. Mikserom se prave stvari kao što su glazura, sosevi ili omlet. Ali ono najukusnije što može da se napravi mikserom je milkshake. Lako je. Samo staviš malo voća, sirup, sok, sladoled ili bilo šta drugo u posudu i onda dodaš mleko. Onda mikserom sve to mutiš dok ne bude glatko i kremasto. I to je to! Sad imaš milkshake. Momci, šta imamo za milkshake? Imamo teglu želea. Može li to? Može! I džem od jagoda? To će biti super! Evo jedne banane. Našao sam i čokoladu! A ja sam našao sladoled od jagode. Uključi mikser. Ako si ustala ranije, ranije mnogo od svih, načinat super pahuljice, sve možeš kad pojedeš njih. Načinat super pahuljice, sve možeš kad pojedeš njih. Fali još samo sitničica, nezaobilazna stvar. Sipaj mleko, čini ju to, da će im posebnu čar. Sipaj mleko, čini ju to, da će im posebnu čar. To mleko je sve što sad treba ti, to mleko je najbolja stvar. I zdravo i hranljivo, ukusno je, mleko je prirode dar. I zdravo i hranljivo, ukusno je, mleko je prirode dar. Au, ovaj mikser je cool, zar ne?
da napravimo još jedan šejk, samo jedan, odličan je. Naravno, ako želiš. O, pa kud nastade mleko? Svaka čast! Izgleda da si sve popio. A ja se sećam kad si rekao da je mleko grozno. Nisam umeo da ga pijem kako treba. Simka, šta sad radiš za ime sveta? I šta je bilo sa Nolikom? Dođi, pokazat ću ti. Nolik, pa ti si tu! Zar nisi rekao da je tebi punjenje u kuhinji dosadno? Mikser nije dosadan. Daje ti njam ukusnu i hranljivu energiju. Mikrofon. A šta misliš? Da odemo da gledamo neki film? Hej, nisi ukucao sve što sam rekao. Treba pažljivije da slušaš. A ti bi mogao da izgovaraš manje reči. Nolik, hej! Opla? Zbog čega se svađate? Pa, pisao sam pismo Johnny-u, Ja sam ga pisao. povredio sam prst, Nolik se ponudio da pomogne. Nisam znao da si takav brbljivac. Sad shvatam. Tomase, zar nisi znao da možeš da zoveš Johnny-a iz svog kompjutera? Sigurna si? Vidiš onu sliku na ekranu? Klikni na nju. Ćao, pa koji film želiš da gledaš? Ćao! Svejedno mi je, samo ne pirate i one robote. Hej, Tomase, zašto mi ne odgovaraš? Odgovaram ti. Halo, halo. Govori u mikrofon. Nema mikrofon. Eto ga. Kraj razgovora. Dobro, onda govori u ono. Simka, ma daj! Slušalice su za slušanje. A to je šala. Nije šala. Govorimo u mikrofone i slušamo preko slušalica. Ali i jedna i druga sprava ima posebnu membranu koju koristi. Membrana u mikrofonu se koristi da hvata zvuk, koji se onda šalje kroz žice kao električni signal. A u paru slušalica membrana taj električni signal opet pretvara u zvuk. To znači da su mikrofon i slušalice napravljeni na vrlo sličan način, iako se koriste potpuno drugačije. Dakle, govorim u ovo. Johnny, halo. Sačekaj malo. Prvo moramo da uključimo slušalice u rupu u koju se uključuje mikrofon. Shvatam. Hajde, to je sada mikrofon. Johnny, tu sam, čuješ li me? Da, on čuje, ali ti ne čuješ. Nolik, uključi opet u rupu za slušalice. Već sam gledao robote. I ja sam već gledao. Nolik! Mislim da nema nikoga ko to nije gledao. Nisi gledao? Pa hajde onda da gledamo. Ne, neću. Mislim da će roboti biti još dosadniji od pirata. Hoćeš da gledaš pirate? Pa odluči se više. Hoćeš li da gledaš pirate ili robote? Neću ni jedan ni drugi. Nolik, što to radiš? Šta radim? To je zato što ti i Johnny ne slušate jedan drugog. Imam ja dobru ideju. Morate da pričate kao policija Toki-Vokije. Kada kažu svoje i očekuju odgovor, kažu gotovo. Super ideja. Kada razgovaramo sa nekim preko telefona, postoje dva kanala za zvuk. Pričamo preko prvog kanala, a tu drugu osobu slušamo preko drugog. Ali ponekad dvoje ljudi moraju da pričaju preko samo jednog kanala. Na primer, mornari i taksisti koriste jednokanalne radio stanice. Kad je radio stanica uključena, čujete drugu osobu kako govori, ali oni vas ne čuju ako ne pritisnete posebno dugme. Onda će vas čuti, ali vi njih nećete. To znači da morate da govorite na smenu, jer ako svi govore u isto vreme, niko ništa neće razumeti.
Dakle, da bi ljudi znali da ste rekli svoje i da ste spremni da slušate njih, kažete gotovo. Johnny, halo. A da pokušamo da pričamo kao policija toki-vokijem. Kad kažeš šta imaš, reci mi gotovo. Gotovo. Dobro, znači idemo u bioskop. Gotovo. Ne ide mi se. Da idemo da igramo fudbal. Gotovo. A može tako. A s kim si ono malo prepričao? Gotovo. To ne mogu da ti kažem, poverljivo je. A mi policajci poštujemo pravila. Super je ispalo. Vas dvoje ste najbolji. Gotovo. Ups. Pa trudimo se. Gotovo? Jeste. Posebno ja. Potpuno sam gotov. Poluga. Hej, novi rekord u tizanju tegova. Što si jak? Toliko je lagano da mogu da podignem prstom. Ma da, a možeš li da podigneš onaj noćni stočić? Ne znam, nisam probao. Pa hajde, probaj. Haha, nema šanse. A mnogo si veći od tog noćnog stočića. Ali gledaj, ja mogu da podignem ovu veliku olovku. A vidi koliko sam manji od nje. Dakle, ko je jači, ti ili ja? Izgleda da ja nisam. Fiksizi jesu veoma mali, ali mnogo su jači od ljudi. Da, tako je. Šta, ne verujete mi? A ko je jači, mrav ili slon? Mislite da je slon? Pa naravno, mnogo je veći. Ali znate li da mrav može da podigne 50 mrava velikih kao on, a slon ne može da drži ni jednog slona? Tako da je mrav za svoju veličinu mnogo jači od slona. Isto važi za fiksize. Neverovatno su jaki za svoju veličinu. Mogu da podignu stvari 100 put teže od sebe. I mogu da skoče 50 puta više nego što su visoki. Da su ljudi jaki kao fiksizi, mogli bi da podignu automobil potpuno sami. Da, Tomase, vreme je da ojačaš. A kako? Počni da dižeš tegove. Ako hoćeš, možeš da dižeš moj teg. Ne, hvala. Dizaću tegove mog tate. U njegovoj su kancelariji, mislim. Eno jednog. A gdje je drugi? Aha, tu si. Izvadit ću te odatle. Hajde, pomažem ti ja. Zaglavio se. Dobro, pomeri se. Ja ću da ga izvadim. Šta je ovo? Da se nije zalepio za pod. Hej, kakva je to galama? Ćao, Simka. Ne možemo da izvadimo taj teg odatle. Pa naravno da ne možete, pritiska ga sofa. A to je znači... Ja se zabrinuo da nisam izgubio svu snagu. To znači da moramo da podignemo sofu. Ne možemo. Preteška je za nas. Možemo. Tomase, donesi mi štab za hokej iz svoje sobe. Odmah. Ne možemo da pomerimo sofu štapom za hokej. Ne brini, vidjet ćeš. Evo, doneo sam. Šta će nam? Pa služit će nam kao poluga. Poluga? Pa da! Poluga funkcioniše kao klackalica gde daska stoji na delu koji se zove uporište. Ali kod poluge je jedna strana duža od druge i to je tajna njene snage. Polugom se može podići bilo koji teret. Sa
Samo treba staviti kraći kraj poluge pod teret i pritisnuti duži kraj. Što je kraj duži, veći teret podiže. Tako poluga čini ljude jačima. Pa, možemo li ovdje naći uporište? Možda ovaj teg. Može li onda bude uporište? Super ideja, sad razmišljaš kako treba. Spreman za dizanje? Hajdemo! Jako pritisni, Tom Tomase. To! Uspelo je! Tidiš! Što sam jak! Jesi li video? Gledaj kako podižem teške tatine tegove. Gledaj! Mogu ja to! Kao što sam ti rekao, bolje da vežbaš s mojim tegovima. Zar nisam malo čas podigao sofu? Nisi je ti podigao, već poluga. Da li si čuo za izreku znanje je moć? Čuo sam. Mada ne bi ti škodilo ni malo fizičke snage. Uzmi svoju polugu i izađi da igraš hokej. Znaš kako su građeni ti hokejaši? Daljinski. Hej, Simka! Zaglavilo se dugme na daljinskom. Kako da ga izvadimo napolje? Gledaj je oči, Nolik. Molim te, pomozi! Hajde, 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 hajde! Da ga pustim sada? Ups! Nolik, sakri se negde! Nolik, ukrala je daljinski. Nolik, gde se kriješ? Nolik! Zdravo da ste, Fiksizi. Hej, gde ste? Hej, Tom Tomase, stigao si u pravi čas. Čusoka je otišla sa daljinskim za TV. Pa šta? Mogu da uključim bez toga. Samo što nije počeo moj omiljeni crtač. Ma, pusti crtače, molim te. Nolik je nestao. Bojim se da se nije sakrije u daljinskom. A Čusoka ga je uzela? O ne, Nolik je u velikom problemu. Tom Tomas, sigurno možeš da učiniš nešto? Čusoka, Čusoka. Dođi. Gde se taj pas krije? Pogledat ću u drugim sobama. Ovde sam! E pa, sad ću da čekam ovde. Čusoke nema nigde. Gde si? Hej, Simka. Otrčala sam Buba Komat. A šta ćeš da radiš sa tim? Tražit ću infracrveni zrak koji izlazi iz daljinskog. Što je to super? Ali šta je to? Ja ću ti sve objasniti. U većini daljinskih upravljača se nalazi posebna vrsta sijalice zvana dioda koja emituje svetlost, skraćeno LED. Kada pritisnemo dugme, LED dioda šalje nevidljivi infracrveni zrak. U TV-u postoji prijemnik za te nevidljive zrake. TV razume komandu koja dolazi iz daljinskog upravljača i sprovede je, kao što je mijenjanje kanala ili jačine zvuka. Ako je zrak nevidljiv, kako onda može da se vidi? U pakomatu imam posebne naočare koje mi mogu pomoći. A sada šta? Vikni Noliku da zatvori kontakt na nekom dugmetu. Nolik! Moraš da pritisneš neko dugme na daljinskom. Dugme? A kako ću to sad da uradim? Čekaj, samo malo. Čusoka drema jer pameti nema. Blablabla. Mjau, mjau. O, mama mia, sad će me pojesti zajedno s daljinskim. Ničega ovde za tebe nema. Ali evo nečega. Eno ga. Eno ga tamo. Čusoka, dođi. Hoćeš jednu viršu? Znači, tako ćemo da se igramo. Dobro onda.
Tražili smo zrak iz daljinskog. Samo je šteta što ga ja ne vidim. Šta to pričaš? Možeš da vidiš. Ako želite da vidite infracrvene zrake, samo pogledajte kroz digitalnu kameru. Probajte sami. Uključite kameru na mobilnom telefonu. Sad pritisnite bilo koje dugme na daljinskom upravljaču i uperite kameru u njegov prednji deo. Vidjet ćete jarku tačku na ekranu kamere. To je LED dioda koja radi. Emituje posebnu svetlost koju golo oko ne može da vidi. Daljinski upravljač se može uperiti i u ogledalo. Pa preko kamere možete da vidite kako se LED dioda uključuje. To znači da se nevidljivi zraci odbijaju od ogledala na isti način kao i obično svetlo. TV-om možete da upravljate tako što će se svetlo iz daljinskog odbijati od ogledala. Ne verujete mi? Onda to probajte sami. Usput, da ti igračke nisu nagurane ispod kreveta, daljinski bismo našli bez naočara. Ma ne brini. Kad se crtaće završe, sklonit ću ih. Znači više ne gledaš. Vreme je za raspremanje. Katanac sa šifrom. Vratio se. Nolik, jesi li tu? Ne krij se više. Naći ću te ja. Nolik, jesi li to ti? Hej, ma daj, nije pošteno. Video si. Sakriću se opet. Ne mogu sad da si igram žmurke, zato što imam potpuno novu igricu. Gde je? Ne vidim ga nigde u sobi. Nosio sam ju u školu sa sobom. Iz kog razloga? Da se pravim važan. Wow, strava igra. Tom Tomase, mogu li ja da igram tvoju igricu? Ja ću još da se igram. Neka te neka, tražit ćeš ti meni opet neku uslugu. Čekaj, jel beše 3 ili 4? Možda je i 5. Zaboravio sam. Šta si zaboravio? Zaboravio sam šifru. Sad ni domaći ne mogu da uradim. Sve što mi treba nalazi se unutra. Neću ja da ulazim da ti tražim domaći. Nema ni da me pitaš. Tom Tomase, zašto si se tako uznemirio? Šifra za katanac. Ne sjećam je se. Ništa ti ne brini. Otvorit ćemo ga, znam sve o katancima sa šifrom. Jednostavan katanac ima nekoliko diskova sa brojevima na sebi. U sredini svakog diska je rupa sa brazdom. Kada su svi diskovi okrenuti tako da su brazde poravnate, igla katanca može slobodno da iskoči. A da bi se brazde poravnale, samo okrenite diskove po šifri i brava će se otvoriti. Toliko je prosto. Izgleda da moramo da pogledamo u katanac. Shvatam. Nolik, gde si? Imamo posla. Neću da pomažem tako pohlepnom dečaku. Nolik, pomozi mi, molim te. Više neću biti tako pohlepan. Dobro, nagovorio si me. Ali čim završimo daćeš mi da igram tu igricu, važi? Dobro. Ovdje uopšte nema mesta. Drži se, okretat ćemo diskove jedan po jedan, a ti vikni stoj kada se poravnaju. Stoj! Sad okrećite sledeći. Stoj! Stoj! Pokušaj sad! Da! Opala! Vidiš! Ura! A šifra ti je bila vrlo jednostavna, previše jednostavna. Tajni brojevi i slova koje koristiš da zaključaš nešto zovu se šifra ili lozinka. A da bi bio siguran da ti je lozinka dobra, evo nekih stvari koje treba da znaš. Nikad ne koristi lozinku koju mogu lako da pogode. Recimo, lozinku sa istim brojevima i slovima ili koji idu po redu. Također, nije pametno da ti šifra bude rođendan ili ime.
Bolje je smisliti malo komplikovaniju lozinku. I nemoj da zaboraviš lozinku kad je smisliš. Zapiši je na papiru i čuvaj na sigurnom mestu, ali je nikome ne pokazuj. A ako posle zaboraviš šifru ili lozinku, moći ćeš da je se setiš uz pomoć tog papira. I zašto si uopšte stavljao katanac na ranac? Krio sam igru od druge dece. A zašto si je onda nosio u školu? Teo sam da se pravim važan u odeljenju. I jesi li je pokazao? Ma kakvi, da su je videli, bilo bi daj meni, hoću ja da igram. Pa si je sakrio i nikome nisi pokazao? Baš nikome. Pa zašto si je nosio, budalice? Da se pravim važan. Kakav si ti, hvalisovac? Ti si jedan pohlepni... Ups, izvini, bivši pohlepni dečak. Daj ćeš nam da se igramo? Igrajte. Da te ne gnjavimo slučajno? Možete malo lakše da skačete? Tresete ceo sto. Četkica za zube. Kad te završim, moj strogo poverljivi napitku rasta, stvorit ću svoju ekipu džinovskih pasa i vladaću celim sve... Wow. Au, ovo je super! Bolji si od TV emisije. Jeste, zabavno je, ali loše će se završiti. Tom Tomase, spremi se za spavanje. Idem, tata. Ali prvo, moj tajni recept. Počinjemo sa malo karboniterusa. A sada malo hlebi puterusa. I na kraju pena za brijanjus. Čusoka, nemaš čega da se bojiš. Pi, mala moja. I porašćeš 10 puta tolika. Šta? Nije ti ukusno? Da! Zaboravio sam da treba promešati. Za to će poslužiti ovaj hipersonični mikser. Tom Tomase, ne treba da koristiš ono što nije tvoje. To je četkica tvog oca. Hej, prestani! Ponašaš se ko ludak. Dehorići! Bum, bum, bum! Jeste tako? Veliki si dečak Tom Tomase, ali mozak ti je manji od Nolikovog. Baš ti hvala. Samo vrati četkicu na svoje mesto kao da je nisi ni dirao. Ne, to nikako nije u redu. Tom Tomase, šta radiš? Završavam, tata. Molim vas, treba mi vaša pomoć. Ne paniči, prvo moramo da shvatimo šta je unutra moglo da se pokvari. Električna četkica za zube je jednostavna ako znate ova 3 dela. Baterija, motor i vrlo pametan mehanizam koji povezuje motor sa četkicom. To vam je cela tajna električne četkice za zube. Taj mehanizam koristi okretanje motora za vrlo brzo kretanje četkice napred, nazad, s leva, nadesno, s desna, nalevo. I tako ti pere zube. I šta sad tu možemo? Evo šta ćemo sad. Prvo izvadimo motor, pa izvadimo zupce, a onda mehanizam. Koliko nam vremena treba za to? Oko sat, 2. Molim, ne! Slušaj me sad, Tom Tomase, moraš da otvoriš deo sa baterijom. Sačekaj me ovde. Ovo su vaši zubi. Mislim, nisu vaši, ali razumete šta hoću da kažem. Danas zube peremo četkicom, ali nije uvek bilo tako. Stari Egipćani su zube čistili sažvakanim štapićem. A stari Grci su zube trljali krpom. A Vikinzi, pa ko zna šta su oni koristili.
A onda je pre samo 200 godina Englez William Edis smislio nešto bolje. Izbušio je rupe u kosti, u njih ubacio dlake i eto vam četkice za zube. A evo šta imam da vam kažem kao fiksis, to jest vrhunski majstor. Obavezno često perite zube, posebno posle jela, ili će vam ih zubar često popravljati. Dakle, nešto nije u redu s mehanizmom. Ne, u redu je. Je li motor izgoreo? Ne. Pa šta joj je onda? Nećeš verovati. Pa baterija je crkla. Samo to? Znam šta ću, stavit ću nove. Tvoj tata je uključio četkicu. Izgleda da je sve u redu. Radi. Svaka čast. Odlično. Tvoj tata neće saznati kakvu si kašu umutio njegovom četkicom. Koju kašu? Kako smeš, Nolik? Kako smeš moj moćni napitak da zoveš tako? Tom Tomase, sapun mi je po celoj četkici. Možeš li to da objasniš? Aj. Dakle, uhvaćen si. Šta sad kažeš?